Petrić moj, na pamet probamo Mica i ja. I ti samo gledaj svoju violinicu. Uh-huh. Savi mali prstić, mili. Savi, ovako. Ovako zakruži, Mico. Dobro, ajmo. Izvoli, ljubavi. Tri i... Petrić moj, on je car, ko kama je gospoda. Bravo. U dvorištu on je car, pa treći, kokama je, dva puta prvi, koka, ali trećeg prsta, kokama je gospodar. Micko, bravo, Sećo, vidiš da si uspela. Znači, samo je sad bitno, imaš sjajan ton, lepo se slušaš, sad je bitno da poradiš na memoriji i koncentraciji. Da sve to što si naučila traje, da se umeđu vremenu nešto ne desi, da tebe ne zbuni. Jel važi, Anđele? Može poljubati za Snežu? Ćao, sve.